Da li znaš da mi je voda u bazenu 38 stepeni? Ti si budala, bre, to je nezdravo. Pa da, bez veze, treba da bude 18, to je prava stvar. Ne sve preko 30, bre, što se bre zezaš? Što da se ne sme, kupam se na 40. Kaži, mami, šta radiš? Mama, znaš kakva je milina ovo podno grejanje u kupatilima i svuda okolo? Nema ono staneš bos nogom pa se zalepi stopalo, nijetkud ništa ne duva. Osim visoke temperature u bazenu, tadašnjeg predsjednika Miloševića brine i Markova odluka da ode na plastičnu operaciju ušiju. Dobro, lepi moj, slušaj, Marko, ja sam razgovarao s jednim doktorom i malo sam razmišljao svojom glavom. Ti to uopšte ne treba da operišeš. Jao, tata, mislim, znao sam da ćeš... Čekaj, malo ti objasnim nešto. Znaš zašto tebi to sad izgleda tako? Tebi to tako izgleda, jesi ti užasno mršan i svaki magarac u tvojim godinama izgleda tako i čim se malo popuniš i što se kaže, jeli, stabilizuješ, to će sve da legne kako treba. Prema tome, svako nasilje nad prirodom je glupo, a drugo lep si ko lutka na tatu. Nemoj se zajebavaš, eto. Tata! Ja sam protiv i ja sam roditelj. Odlično, i ja sam punoletan.